I ljudi, dobrodošli u naš novi klip. Ovo je Joca. Joca, šta ćeš snijamo? Kako si sam kola, bre. Ne, da si sam kola, bre. Sada si sam u kantu. Kako se fokusiram? Nije nego je bijelo prejako, u kantu. Ajde, su samo u nu kantu. Jel su dobro ti papuče? Čorape? I, ljudi, ovo sam ja. Danas ćemo ovako da zabučem klip. Tako je to. Jesi ti opala na kola? Ne. Da li ti treba prevoz? Molim? Treba prevoz. S tobom? Da. Ne. Doviđenja. Ovo ne. Ćao. A evo ti treba prevoz, da? Znaš što si me pranko? Kog se kada neće te fokusira, već? Dobro, puli me kurac. Gde ćeš? Gde ću? Desno. Mojte kresno. Ti bacu mi neki kić. Ti da baciš bok. Da? Si ti prca? Cimaš, već. Poštovan dan, dobri gledalci. U današnjem videu ima... Nemo se vađem kroz grad. Da? Te, brat, aj snimu, molim te, zadnje točkove, pogledaj kako su se raščepili, brate, pogledaj ovo, molim te. Ko zna šta, brat, vozi? Točko im utišli u minus, ljubi te, brat. Aj, sam ovdje da zaustavar, molim te. To je poenta, brat. Ja da se vežem, neću, druži. Neću ni ja. I idemo da brnemo neki krug. Možda da operamo auto. U kojim parama? A druže, naći ćemo našto. Jo, evo svoji kolege. Evo svoji kolege, snimi. Gde su? Snimo levo, gde je desno? Desno, brat. Mislim da bi ovo bilo lakše da sam ja sjel... ...pozadi. Hej, jebi! Uđeš i... ...držiš ovo dugno ovde 5 sekundi. Ne mislim još rezervu sam. Brate, nije... Kad voziš na vodu? Brate, ne vozimo na plin, majke mi moje! Znači, ozbiljno, ovo je samo... Ovdje mi pokazuje koliko mi je još ostalo nitra, bret. Snimi nitro. To je nitro, brete. A nećemo sad da ga prskamo, pošto ne trkamo sinsiki u ramu. Na sljedeći raskrsić idemo desno. Ćemo desno, da? Desno, bret. Ne ti kresno. Dost. Ljubim, biti u karu, brate. Sunce sija. Kiša ne pada, gužu u vragu. Brate, sve ovo kara, brate, ako mi uveriš. Kara, brate. Šta? Imamo prodavnicu, zove se Karat. Karat? Karamo. Solid. Šta vam trebamo? Šta vam trebamo? Šta? Jao. A nije tu na kurva, dole idemo da je pitamo šta radi za 50 evra. A tu uveče? A tu uveče? Da, bože. Idemo da jebemo kurve. Na šta nam treba? Šta nam treba? Kondom? Mikrofon. Pošto ovo se jako čuje. A ne treba nam kondom. Jebemo bez kondoma. Nemoj. A blago samo ono ako da ga picaš. Kamion je bliži nas. Kamion ide stotku. Što se tako klati auto? Zato što smo prošli pored kamiona, logično. Zašto se hladi? Čuj ti njega, aba. Gde si ti, šta je, a? Šta ima tebe? Kičma banana. Evega, krst. Krst, prekrsi se. Prekrsi se. Thank you.
Ja se nadam da imamo bošta. E sad, kako se vozi u kružnom toku? Kružni toci. Ja vidim kada možu, brate. Ništa ne vidim. Ne vidim ni ja, brate. Kako opreti auto za 100 dinara? To ću seć. Što, zašto? Zašto, već? Zašto dušo ne? Zađi još malo, zađi još malo, slobno, slobno, slobno. Gdje je kod? Trio. Nije, nije. Ne znam još šta je tri. Sramota me ima ljudi. Sramota me ima ljudi. Puli me kurac. E, zatvori šibr. Jebem ti mater. E, sad smo ga popušili. Što? Vidi kakvi idioti, vrati, a neće se pomeri uopšte. Pa Maks je majmune, glupi! I onda neko kaže izgorelo mi kuće. Da. Što zbog ovih naših majmuna ovo je? Šta imate da kažete s obzirom da ste potrošili? Opravo sam auto. A ko ste vi, gospodine? Ja? Ja sam Panić. Znaš što se čuti za Panić, nis? Ko je Panić? Možda ti jedno. Nije ti dao priznanje. Zašto dušo ne dođe? Ali je vruć, ugasi to grejanje, molim te. Pogledaj šta je lik uradio. Kakav idiot. Pa zima je, druže. Ja ne znam šta ti hoćeš od mene. Napriš mi kuku, ti zima. Kako naši retardi znači ne znaju da vozite, jer se čuvaj Bože. I mi sad ovo, gledam, gledam, gledam. Gledam šta je, gledam, gledam šta je, gledam. Ako ne iđeš, sehriš, čistiš. Vidi, vidi. Pa ej, pa pičko! Zašto dušo ne... A ti se počukamo i... Clickbait, počukali smo se. Evo autobus stao na sred raskrsnice, a ovo druže moj. Ha! Prdno, autobus je prdno. A... Što je plano, majke mu ga na... Meni ta mandra, tiskano. A, dovoljavno. Šta jedeš, sam ti rekao da ne jedeš. Ne povezimo nekoga. Ovo dvoje djece? Da ti znao sam da si pedo. Molim. Molim te, volim. Sad bi spremno jedno imao, ću te. E, ću te. Što volim? Ne znam, ja kažem da je ovo kara. Ja karam ovde, ja! Johan karaš. I oca karaš. Ovelje karaš. Mi karam ovde, mi! Ja karam ovde, ja! Što ću iz plena da mi zudaraju. Nemoj da s njima že živim. Sreća pa ti tu ne živiš. Samo da. A, da. Gde ćeš hibemniti? Blokada, blokada. Pao što dobra Alfa GT. Sviđi je, co? Ozmino. Co ćeš da ti kupim Alfa GT? Nemoj ti, molim te. Ha? Nemoj ti, molim te. Kako žika njima, brate, njima zakačemo kod njega, njima ga mučemo u putu. Sreće, pa nemaš kuku. Kuku! Kanta! Kanta! Čera ja. Ajmo. Izvolite! Sam Petrović. Neče vas? Otvorim je vrata da vam kažem.
O, dobrodošli, dobrodošli. Stan Petrović. Kaki Petrović? Kaki Petrović? Pali televizor na daljinski, majmune. Imate te karambole, to što niko se da braniti i demonstrati. Ljudi moji, to je bilo to za ovaj klip. Ćao.